U Zemunu je došlo do tuče više osoba. Sumnja se da je u pitanju tuča navijača. Tom prilikom su neki od učesnika tuče upalili baklju, a jedna osoba izvadila nož i mladića starog 18 godina ubola u predelu srca. Drugi povređeni ima opekotine od baklje. Povređenima je lekarska pomoć ukazana u KBC Bežanska Kosa, gde su mu konstatovane teške telesne povrede, opasne po život. On je u teškom stanju zadržan na šok odeljenju. Brzom intervencijom policajaca iz PS Zemun uhapšen je muškarac sa 21 godinu, protiv koga je podneta krivična prijava za ubistvo u pokušaju. Policija pronašla i nož kojim je sumnjiv se napadnut mladić. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati. On će danas biti saslušan.